Edukacija o saobraćaju izuzetno je važna od najranijeg perioda jer deca uče kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju bilo kao pešaci, biciklisti ili putnici. Upravo s tim ciljem u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi održano je predavanje za učenike 3. i 4. razreda. Ove kampanje o bezbednosti dece u saobraćaju imaju ključnu ulogu u edukaciji dece i preveniranju nekih saobraćajnih nezgoda baš kod najmlađih učesnika u saobraćaju. Konkretno ove virtualne naočare mogu učenicima dati jedan inovativni prikaz realistične situacije u saobraćaju, što ih uči o pravilima ponašanja, opet u kontrolisanim uslovima, što mislim da je svojevrsan vid prevencije, da je to jako bitno. Predavanje su realizovali stručnjaci iz oblasti saobraćaja koji su mališanima na zanimljiv i interaktivan način objasnili osnovna pravila ponašanja u saobraćaju. Ono što sam zaključila ovdje iz predavanja jeste da se dosta dece prevozi na prednjem sedištu, dosta dece se prevozi bez vezanog pojasa i bez korištenja booster sedišta, odnosno podmetača. I moj apel roditeljima jeste da koliko god je jednostavnije da se dete preveze bez da ga vežete, koliko god da vam to oduzima po 30 sekundi vremena, to može da oduzme i detetu život. Tako da moj savjet je da ih vežemo, jer samim tim ćemo ih učiti da oni danas sutra treba da se vežu, da vežu svoju decu i da budu bezbedni. Akcija je obuhvatila i predškolce kojima su podeljeni svetloodbojni prsluci. Izuzetno je važno da oni od malena, znači usvoje pravila ponašanja u saobraćaju, da budu bezbedni, da se o njima brine, da neko vodi računa, kao je što se pokazalo i danas. Kada smo došli, preuzeli zaštitne prsluke, obukli smo ih i sada ćemo otići do našeg vrtića, prezentovati znači, bezbednost koju inače mi radimo kroz pažljivo u saobraćaju. Učenici su sa oduševljenjem učestvovali u radionici, postavljali pitanja i delili svoje iskustva iz svakodnevnog kretanja po gradu. Znam da pešaci ne smiju da se šetaju po kolovozu, da ne smemo da biciklisti kad vozimo biciklo, da moramo da imamo štitnike za kolena, laktove, kacigu. Da imamo 12 godina, tako možemo da sedimo napred. Moramo da se vežemo pojasem, ako smo previše mali, moramo da imamo booster, to je sedište. Ne smemo da nam dolazi preko vrata jer možemo da imamo ozbiljne povrede. U saobraćaju moramo da poštujemo sva pravila, jer ako ne poštujemo, može nešto da nam se desi. Kada idemo u školu, kuda idemo? Trotoarom. Što ne smemo da radimo nikada u saobraćaju? Da sedimo napred. Jesi nekad sedala napred? Pa, zato što je nas jednom bilo četvoro, a ja sam najstarija sestra, a nas troje je bilo tamo pozadnje, pa sam morala jednom napred. A inače ne bi? Ne. Semafor ima zelenu, žutu i crvenu boju. Crvena znači da stanemo, žuta znači da se pripremimo, a zelena znači da krenemo. Kroz kontinuiranu edukaciju organizatori se nadaju da će doprineti stvaranju bezbednijeg okruženja za sve učesnike u saobraćaju.